Krsna slava jedan je od najlepših i najdublje ukorenjenih običaja u srpskoj tradiciji. Ovaj dan posvećen zaštitniku porodice koji se slavi uz molitvu, gostoprimstvo i zajedničku radost, oduvek je bio temelj porodičnih vrednosti, vere i zajedništva. Međutim, poslednjih godina mnoge porodice sve više skreću sa puta tradicije, te slavu obeležavaju na načine koji nisu u skladu sa njenom pravom suštinom. Slava u restoranima sa prekomernom količinom hrane, alkohola i brojnim gostima postala je ritual koji često liči na modernu zabavu, a sve manje na duhovni trenutak. Slava jeste ta domaća slava gde su ukućani sa porodicom, kolač, žito, crno vino, sveća, naravno to sve osveštano u svetome hramu ili od strane sveštenika u domu i tako bi trebalo. Slava treba prođe skromno, da nema puno pijanki i nekog razvrata, da tako kažemo. Naravno da može da se zapeva, da bude vesela, da budemo radosni, da u stvari to bude jedan čin ljubavi naše kao domaćina prema onima koji nas okružuju. I premda je evidentno da se slava u savremenom društvu menja, mnoge porodice i dalje nastoje da očuvaju njen pravi smisao. Tradicionalni oblik slave uz obaveznu molitvu i simbolične obrede još uvek je prisutan u mnogim domaćinstvima, naročito u manjim mestima. A kako naši sugrađani obeležavaju slavu? Obeležavamo kako treba, sve normalno. Gostaju puna kuća i to teramo dva dana slavu. Prvi dan gosti, drugi dan od unuka, kolege, da slavimo kako ne bi slavili naopako. Bez muzike, tradicionalno bez muzike, ako je muzika živa ili ovako, to nije onda slava, to je onda veselje, neko bez... A šta za vas predstavlja slava? Sve živo, sve. Ti mladi kako to slave, to je pokazivanje, to je... da se nadmeću, da to nemaju pojma ni što je slava. Poznam mnoge ljude koji rade to više, što kaže komšinica, da se priče i da se dokazuju, nego ono čisto i patrijarhalno, ljudski, zbog porodice. Da deci ostavimo nešto za sobom. U vremenu kada su brzi tempo života i materijalne vrednosti na prvom mestu, možda je upravo u obeležavanju slave prilika da se setimo onog što je zaista važno, zajedništva, poštovanja tradicije i pažnje prema duhovnom životu.